Pantheon kao proizvod je dovoljno skalabilan da ga mogu koristiti kako mikropreduzeća, tako mala, srednja do velikih preduzeća, negde do 2000 korisnika na sistemu, što je poprilično veliko sa aspekta tržište Srbije. Za početak, mala preduzeća imaju mogućnost da kupe licence po veoma povoljnim cenama, da ih to ne košta i da im uđe mnogo i da im uđe u trošak maltene osnovnih sredstava. Znači, onaj trošak koji bi odvojili po zaposlenom trošak mobilnog telefona bi bio otprilike mesečni trošak za upotrebu nekog informacijskog sistema kao što je Pantheon. Pomenuli smo ranije da je skalabilan, što znači da kako vi rastete, raste i informacijni sistem zajedno sa vama, što je jedna jako bitna stvar, jer zamislite da vaše poslovanje naraste toliko da više informacijni sistem ne može da vas prati, u tom smislu bi morali da menjate isti, a sama promena je zna da bude jako bolna i tegobna. Pantheon kao informacijni sistem, iako je to dosta zastupljeno na našem tržištu, nije modularan u smislu da prodajemo kroz module. Mi imamo sistem licenciranja, svaka licenca sadrži određene funkcionalnosti. Najprodavanije varijante su SE licenca, ME i ME, engleska skraćenica od Small Enterprise, Medium Enterprise i Manufacturing. Pantheon ME licenca, za razliku od SE licence, ima dodatu funkcionalnost koja se tiče OLAP sistema. To je analitički sistem koji pomaže direktorima preduzeća da na jedan specifičan način pregledaju te informacije i shodno tome donose određene odluke. Što se tiče Pantheona MF ili Manufacturing, namenjena je proizvodnim preduzećima, znači sadrži sve one funkcionalnosti koje smo pomenuli u SE i ME varijanti, uz dodatak da sadrži složenu proizvodnju sa terminiranjem i možemo da kažemo da je u tom domenu informacijskog sistema najkomplikovanija varijanta je upravo informacijski sistem u proizvodnim preduzećima. Nalazimo se u vrlo turbulentnom vremenu, što znači da tržišna utakmica se veoma zaoštrava i ljudi su naterani na fleksibilno poslovanje. Da bi mogli fleksibilno, brzo da reaguju na tržištu, potrebne su nam informacije. Jedan primer. Zamislite da vas zove neko i da vam daje ponudu za neku robu, vi u tom datom trenutku čeka odgovor od vas u roku od sat vremena, a vi u tom datom trenutku morate da znate da li je ta cena prihvatljiva, da li možete plasirati tu robu u dovoljno kratkom vremenu i istu naplatiti. Znači, ako nemate nešto na osnovu čega možete to izanalizirati, poslovanje se svodi na ad hoc poslovanje i puku slučajnost. Može vam se desiti da dobro prođete, može vam se desiti da loše prođete.